Dobar dan. Ja sam Mihajlo Đurđević, a ovo je Senzo Market Report. Danas je 8. jun 2022. godine. Ovo bih se osvrnuo, dakle, na sutrašnje obraćanje, tačni sastanak Evropske centralne banke. Ono što je gotovo izvesno, to je da ćemo imati dizanje kamata u julu i to će biti prvi put u 2011. godine. Okončat će se i bond buying program, tačnije kupovina obveznica na otvorenim finansijskim tržištima. I ono što ja mislim i što tačnije tržište misli, to je da je gotovo izvesno 0,25 povećanje, vrlo moguće da bude i 0,5, i šta više mnogi u okviru same Evropske centralne banke upravo zagovaraju taj stav da kamata odmah treba da se dižu za 0,5%. Tako da taj sastanak će sutra biti poprilično interesantan, treba obratiti pažnju na obraćanje Christine Lagarde i na to šta će ona, dakle, reći, koji stav će zauzeti. Vrlo moguće da taj stav bude hokiš sutra. I mislim, sve o svemu sutra ću pričati o tome i detaljnije ću komentarisati, dakle, šta su oni rekli, kako će se to odraziti na samo tržište, ali svakako treba obratiti pažnju na tom. I ono što je poprilično interesantno, to je da je Svetska banka smanjila projekcije za globalni rast na 2,9%. Podsećam da je u januaru bilo 4,1 i u aprilu 3,2, tako da sad imamo ponovno smanjenje nakon 2 meseca. I treba definitivno obratiti pažnju, dakle, i na to šta centralna banka priča, šta sve te institucije pričaju, iako one onako malo, slobodno mogu reći, kasne za svetskim dešavanjima i gledaju da više onako ne unose paniku, nego da ostanu onako iznad te zone realizma, da ja kažem, da idu malo više ka optimizmu. Je Svetsku banku posebno brinu manje države, dakle, koje imaju taj manji diskrecioni dohodak, i države te manje koje su takođe vrlo zadužene, koje uvoze u dolarima, dolar je jak, ima nestašica hrane, preskupa je nafta, i Svetska banka je baš izrazila zabrinutost po pitanju tih zemalja. Znamo i šta se desilo sa Šri Lankom, tako da uopšte nije nemoguće da, dakle, da i druge neke države imaju slične probleme. Dakle, napomenuo bih da imamo američke banke koje projektuju, mnoge projektuju naftu na 140 dolara na otvorenim tržištima, tako da ako se to njihovo ispuni, međutim, te investicione banke obično mnoge te njihove projekcije i ne obistine se, mada oni su i prošle godine projektovali naftu na 100 dolara, pa se na kraju ta njihova projekcija obistinila, što ne mora da znači da će i ovog puta, ali bih napomenuo, dakle, da ceo taj sektor je sad, diktiraju makro dešavanja, dakle, i politička dešavanja te cene barela, i ukoliko se situacija smiri i dođe do nekog poboljšanja, na primjer situacije u Ukrajini, gotovo izvesno je da će to da padne u dvocifrenom broju, i na to treba poprilično obraćati pažnju. Ali takođe bih i napomenuo da mnoge naftne, tačnije energetske kompanije, njihove valuacije su sada kao da je barel nafte 80-90 dolara, tako da u tom smislu su undervalued i imaju takođe određeni upside. Dakle, naravno, pominjem neke energetske kompanije. Sad, osnovno bih se, dakle, malo i na kompanije, šta su one pričale i šta je bilo interesantno. Juče imamo Target koji je smanjio svoj outlook za profit, oni će spuštati cene nekih njihovih proizvoda, jer, kako sami kažu, imaju probleme sa inventarom. Tako da taj retail sektor nastavlja da ima probleme. Microsoft i DocuSign su pojačali svoje partnerstvo. Ono što neko ko investira, na primjer, u DocuSign, treba da vidi koliki će biti koncentracioni rizik te saradnje. Dakle, ukoliko kompanija ima, ne znam, na primjer, neka kompanija ima 70% profita koji su od jedne kompanije, to i tekako može biti veliki rizik za njenu budućnost. I ja lično sam protiv toga da te kompanije koje imaju određeni koncentracioni rizik, da mi alokacija bude veća u njih procentualno, naravno. Jer ako se to partnerstvo povuče, imali smo primjer i pre 2-3 godine da je Google prekinuo saradnju sa određenom kompanijom i ona je i tekako mnogo kažnjena, što je potpuno i očekivano. Imamo Credit Suisse koji je isto smanjio svoj outlook za budućnost i izneli su zabrinutost po pitanju investicionog bankarstva. Ja sam o investicionom bankarstvu pričao u jednom od prvih market reportova da ova klima uopšte nije dobra za njega i da te
banki kojima je investiciono bankarstvo dominantan segment će imati sve veće pritiske na svoje prihode i profitabilnost, jer jednostavno prošle godine je bila neverovatna, bilo je mnogo jeftinog novca sa svih strana, sada je ta situacija poprilično drugačija. I osvrnuo bih se na Apple, koji je ulazi u jedan poprilično interesantan segment, dakle segment financija, i te velike kompanije, dakle Apple, Amazon, Google, Microsoft, oni su na neki način imaju tu oligopolsku, šta više monopolsku karakteristiku, i njima najveći rizik su dakle same te države i antimonopolska politika. Ako se to ne materializuju, oni samo jednostavno mogu da nastave da rastu i mogu da ulaze u druge segmente poslovanja, kao je, na primjer, možemo vidjeti Amazon, ništa ne sprečava Amazon da on i on krene, na primjer, u finansijsku industriju, jer vi plaćate dosta njihovih nekih usluga na koje su ljudi navikli, i sad zašto bi vi plaćali karticama neke druge banke kada oni mogu da bukvalno naprave svoju u nekoj srednjoj do daljoj budućnosti. Tako da Apple ono što radi, on je krenuo da ulazi u, napravio je da hoće da napravi BNPL model, znači buy now, pay later, i oni automatski sa ovim što sam čitao da će ovim da radi, oni postaju konkurencija za kompaniju Affirm, koja bukvalno radi po BNPL modelu, i Square, nekadašnji, tačnije sada Block. Tako da te kompanije imaju određeni pritisak na valuaciju, pogotovo jedan Affirm koji je onako, on je downgradovan danas i smatraju da iz Red Busha, čini mi se da oni imaju 40% downside-a od sadašnje cene. Tako da to je nešto na što treba onako da se obraća pažnja, dakle gde ti veliki igrači ulaze, da li oni postoje konkurencija vašim postojećim pozicijama, to je definitivno nešto što bi meni lično predstavljalo onako jedan veliki znak uzvika, jer to, te kompanije imaju nevjerojatan track record i dokazano dobar management, pogotovo Apple sa Tim Cookom koji je totalno preporodio samu kompaniju. I osvrnuo bi se dakle na pre-market top gainere. Dakle, imamo Campbell Soup koji je probio očekivanja i po pitanju earningsa i po pitanju revenue, oni su digli svoj guidance i oni rastu pre market oko 4%. Imamo Thor Industries, to je dakle oni prave RV-eve, ona vozila za rekreaciju u kojima možete da živite. Oni su imali onako iznenađujući jak overperform na earnings per share, i imali su takođe i na revenue, i rekli su dakle da ima jaka tražnja za njihovim proizvodima, tako da i oni takođe rastu pri marketu nešto preko 7%. Imamo Modernu koja je izbacila vesti da je nova verzija vakcine superiornija u odnosu na prethodnu, ali oni ne rastu nešto fantastično, jer taj hype oko same korone sve je splasnuo definitivno, pogotovo i sad s ovim što se desilo sa Kinom. Imamo Western Digital koji raste u pre-marketu, oni će verovatno svoju diviziju za flash memoriju i disk drive business da odvoje zasebno, jer Elliot Management, interesantna firma koga interesuje, mogu da pogledaju, oni su aktivistični investitori, dakle oni ulaze u kompanije i forsiraju da se dese određene promene koje po njihovom mišljenju će biti dobre za sam biznis, i dakle oni guraju tu promenu da se desi, što evo sad očigledno vremenom da će nešto toga i biti, i oni rastu pri marketu 4%. I ono što je poprilično interesantno, to je kompanija Roku. Postoji mogućnost da Netflix njih kupi i iz tog razloga oni rastu u pre marketu. Tako da od tih dešavanja u pre marketu interesantnih, to je to. Dakle, imamo commodities, zlato, srebro, bakar koji padaju, nafta, energenti rastu, pšenica raste, dakle sve to što ne bi trebalo da raste, nastavilo da raste. Od valuta evro jače u odnosu na dolar, moguće iz sutrašnjih razloga, baš kao što sam rekao, postoji mogućnost da evro jača, zavisno od kakvog stava zauzme Evropska centralna banka, jer njega je dolar poprilično overperformovao i evro je dosta oslabio u odnosu na dolar. I samo bih se još osvrnuo dakle na obveznice, imamo 10-godišnju, 30-godišnju koje rastu, dakle 10-godišnja 2,3, yields na njih tačnije, same obveznice padaju, 30-godišnje 2% i 2-godišnje 1,27. Tako da u suštini to je to, sutra ćemo komentarisati šta je Evropska centralna banka rekla. Hvala vam i vidimo se na berzi.